je najveći neuspeh baš to što nisam znao kako da stanem. Pošto kad sam bio mlad, jako sam volio da se bavim sportom, trčao sam maraton i sve, i onda u tom nekom prelazu, kad krenete u tu kompaniju, taj journey koji nema kraja, koji ide sve brže i brže i bolje, zaboravite na svoje telo i na zdravlje i onda mi se desilo da sam imao dosta zdravstvenih problema, zato što sam prestao da radim, morao sam da promenim ishranu, imao sam problem sa kičmom od puno sedenja. Jednostavno to mi je možda najveći neuspeh u životu, zato što jednom kad se tako povredite, ne možete da se oporavite nikada i uvijek ćete imati probleme. I to mi je po meni najveći neuspeh i baš zato da promovišem i propagiram taj health for tech. Jer u stvari morate uvek da razmišljate o vašem zdravlju i da isto tako da imate taj company culture u kompaniji gde promovišete to. Pa ima jako puno stvari. Počeo si od tog exita do možda kampanje sa našim Nobelovcem Ivom Andrićem, mislim jako puno stvari, ali ono što mi trenutno najomiljenija kampanja je Share Together kampanja, gde je ideja da se ljudi udruži, da se napravi koalicija cele zajednice kako bi zajedno bolje razvili ceo ekosistem i nekako. I to se trenutno dešava u Londonu? To se trenutno dešava u Londonu, zove se Tech Together, da. Baš se dešava zbog Brexita i zbog problema koji se tamo nastavi, zbog tog uncertainty, gde niko realno ne zna šta će se desiti i jednostavno ljudi su se udružili zajedno da promene stvari, da se čuje voice of the community, da se komunicira ne samo sa državom, nego i sa partnerima i sa drugim državama, gde se univerziteti skupljaju u grupe zajedno da reše world class problems, gde se svi udružuju zajedno da rade bez obzira na pol, rasu, konkurenciju ili bilo šta. Pošto smo zajedno jači, mislim da je to jedino rešenje. Ta kampanja mi se u stvari jako sviđa, to mi je sada nešto najlepše što mislim da će doprineti da će do 2020. Srbije biti next big thing kad kažemo o tech community i toj zemlji gde će ljudi dolaziti da razvijaju biznis i bit će najbolje zemlje za to. Ja se iskreno nadam. Dobro, i ja se nadam, zato smo tu. Pa definitivno sam vidim neki blueprints koji mogu ovde da se primere, znači neki paterni koji bi radili ovde znajući mentalitet. S druge strane, London je capital za evropski startup community. Onda je World Capital za financial technology. Onda je najposećeniji grad na planeti. Ima puno nekih stvari gde je London najbolji. Prednjači u nekom širem. Jeste, na celoj našoj planeti. Tako da je dosta teško praviti uopšte bilo kako poređenje. Ali više kako mi možemo da se ugledamo na neke stvari, ne možemo da postignemo jer nismo iz pozicije, ali sigurno je da neke postoje koje mogu da se... Ima definitivno puno stvari, a one kreću od edukacije. Kreće od univerziteta, kreće od tinejdžera, kreće čak od osnovne škole, ako ne i zaključne, the digital natives, kako ih ja zovem, deca koja su rođena sa tabletima i iPhone-ovima i s tim, kako u stvari doživljavaju za celu tehnologiju, koliko bolje da su mu nas, tako da ima primjer gde smo organizovali puno hackathona za decu, gde deca razvijaju. Posle 12 hackathona smo imali 400 nekih tinejdžera koji su napravili po 20 startupa, gde smo Acre Aspirations, projekat koji je sad postao Teen Accelerator i razviju se 13 zemalja. Tako da to su neke ideje možda koje bi se ovde super primenile za početak da bi se te nove generacije tech talenata kreirale, i koje bi rešile problem u sličnosti, recimo, srpskog i UK marketa, koji je naravno nedostatak developera, nedostatak tih tech talenta baš,
I takođe, taj uncertainty, gde u stvari vi želite da počnete neki biznis, da date otkaz iz državne firme, da radite za malo para, ali želite nešto ipak da pokrenete. To je i sad posle Brexita dosta se osjeti, ali ipak ljudi pokušavaju to, bez obzira što je život 20 puta skuplji nama, ali svakako da je zarađujete mnogo više para. Da, i standard je više. Standard je više, ali dosta i veći rizik. Ali svakako i sa tim većim rizikom ljudi kreću da rade svoje ideje. London je pre-incubated, znači imate previše inkubatora i acceleratora i imate jako veliku pomoć. I ono što bi bilo super preslikat jeste baš napraviti što više coworking space-ova, što više inkubatora. Mislim, sad već ima dosta, gde savjetujem sve ljudi koji žele da se pokrenu i da krenu u taj svet entrepreneurshipa, da posete Impact Hub, Business Inkubator, Startit, bilo koji ICT Hub, bilo koji nađu ili čuju da dobijete neke besplatne savjete. Mislim da je to great value i da je to nešto da sam ja imao kad sam kretao, mislim da bi jest. Da. Prvo mora da se promeni mindset ljudi ovdje. Mislim, biti entrepreneur znači, recimo, rešiti neki problem koji vi imate i napraviti soluciju za taj problem. I pokušati to razviti u neki proizvod, u neki servis, koji ćete onda moći da prodate ili možda da samo date drugim ljudima za džabe da bi oni rešili taj problem. Ali taj sam plan vašeg života kao entrepreneur je ever changing. I to je taj lean methodology koji vaš posao menja u odnosu na vaše usere, na vaše klijente. I to je taj mindset entrepreneur, uspešnog entrepreneur, gde vi u stvari učite na tim greškama. I ako failujete, vi ćete ustati.